za dalje znači puno, znači ja i preporučujem svaku, to nije mogo iz nekog kamera da to uradi nekoga, sad to uradi jer ima uslova za to ovo želi. Ja planiram da idem dalje i tako da meni puno znači. A planovi i dalje su možda, upišemo dalje, kad smo postigli ovako i završili uspešno, zahvaljujući svima i nastavnici su bili, ne znam šta da kažem, svi su bili dobri, svi su bili, ja sam prezadovoljna. Dalje planovi možda za poslenje, sad ćemo da imamo 8. razred, svuda se traži bar nešto od škole.